kako će izgledati Evropska unija nakon izbora za Evropski parlament i Brexita. Šta se može predvideti o bilateralnim odnosima i regionalnoj saradnji na Zapadnom Balkanu? Koje trendove treba očekivati u regionu kada je reč o stanju demokratije, vladavini prava i medijskim slobodama? To su neke teme o kojima se raspravljalo juče tokom ekspertskih okruglih stolova u okviru foruma pod nazivom Evropska unija i Zapadni Balkan u 2019. O izazovima koji su pred Zapadnim Balkanom sa fokusom posebno na Srbiju, dana nakon usvajanja zakona o bezbednostnim snagama Kosova, ovog jutra razgovaramo sa Sonjom Stojanović-Gajić, direktorkom Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, a naš sagovornik uskoro biće i Florijan Biber, profesor istorije i politike Jugoistočne Evrope i direktor Centra za jugoistočno-evropske studije na Univerzitetu u Gracu. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Ovaj događaj je okupio više od 30 eksperata, 30 uticajnih kreatora javnog mnjenja zapravo i u regionu i u Evropskoj uniji. Oni su sad pokušali da predvide šta će se dešavati u 2019. Koji globalni događaji određuju ta buduća dešavanja? Pa, dakle, mi smo se bavili dešavanjima pre svega u Evropi i naravno onim dešavanjima koje utiču na Evropu i kako to utiče na Zapadni Balkan. I glavni događaj koji će obeležiti sledeću godinu su izbori za Evropski parlament i kako će biti preraspodela snaga unutar Evrope. Zbog bavljenja evropskim izborima i pitanjima kod kuće, kao što su sada recimo protesti u Francuskoj, glavni zaključak je da se Evropa, Evropska unija pre svega neće baviti nama jer imaju veće probleme, kao što je to što se Amerika negde povlači, više nije garant bezbednosti Evropi, a u nekim stvarima više ni ne dele iste vrednosti, recimo oko trgovinskih dogovora, te Evropa mora naći svoj put, a unutar Evrope da se vidi ko su ti koji će voditi Evropu. Dakle, u toj gužvi očekivanje je da će doći do veće fragmentacije, veće uloge nacionalnih država i da mi nećemo biti glavna, da im nećemo biti pri vrhu glavnih tema, što je negde zabrinjavajuće jer nas iste muke muče. Dakle, to su pitanja nejednakosti koje su važne u Evropi i ovde u regionu. Urušavanje vladavine prava, ne samo u nekim zemljama članicama istočno-evropskim zemljama članicama Evropske unije, već i smanjivanje standarda i politika straha i zastrašivanja. Dakle, ono o čemu smo razgovarali juče je recimo da u anketama pred evropske izbore jedna od važnih tema je strah od terorizma, koji pre svega 6 godina je bilo na poslednjem mestu. Znači, pred poslednje evropske izbore nije bio glavna tema, sada je maltene broj 1. I da li se u takvoj atmosferi straha uopšte može pričati o ovim drugim temama koje podjednako brinu građane kao što su nezaposlenost, nejednakost. Dakle, to je neko okruženje u kome će biti puno šuma, puna gužve i puna okrenutosti sebi, što ostavlja prostor da se ili mi na Balkanu bavimo sobom, nadamo se na konstruktivan način. Nešto što smo mi predložili kao dve grupe pitanja, a da uzmemo obzir ovaj realan kontekst u Evropskoj uniji, je pre svega važnost junskog sastanka, dakle posle parlamentarnih izbora za Evropski parlament, da je jako važno da Makedonija, koja je jedina u regionu za sada pokazuje da se može na mirni način rešiti bilateralni sporazum i da se može odrobiti država od nekih partikularnih interesa uz sve muke kroz koje prolaze, da je jako važno da ona bude nagrađena početkom pregovora. A druga stvar koju smo predložili jeste da u ovom periodu dok se Evropa bavi sobom urade nešto što bi bilo u skladu sa strategijom proširenja, da probaju da otpakuju termin zarobljene države za koje su rekli da postoji svuda u regionu, tako što bi primenili nešto što je već radilo u Makedoniji, a to je da su angažovali nezavisnog eksperta, dakle ne birokrate, ne zemlje članice, nezavisni eksperti, to je tada bio gospodin Pribe, da napišu izveštaj o tome zašto ne funkcioniše vladavina prava i demokratija i da prilikom pisanja tog izveštaja uđe u dijalog i sa vlastima i sa civilnim društvom i opozicijom i da na osnovu toga se pokrene dijalog unutar društva i zapravo dogovore o novim prioritetima. To je nešto što bi moglo se desiti paralelno sa evropskim izborima i da pred novom komisijom na jesen sledeće godine imamo novi dnevni red, da ne budemo potpuno zaboravljeni i da se ne zaboravi ono što je ključni problem u regionu.
novu situaciju svakako imamo i ono na što smo do sada navikli i kada je reč o globalnim trendovima i kada je reč o ovim našim lokalnim, svakako se menja. To je nekako prilično jasno. Skupština Kosova juče usvojila zakone koje omogućavaju transformaciju bezbednosnih snaga u vojsku. Kako će se to odraziti prema vašem mišljenju na odnose Beograda i Prištine i na bezbednost regiona? Kako se govorilo o tome na konferenciji? Pa, pričalo se o tome da i na Kosovu i u Srbiji negde postoji to dizanje tenzija i da je vrlo verovatno da će pitanje dijaloga ili ovo dizanje tenzija preplaviti sva druga pitanja i da je to izazov kojem treba da se suprotstavimo. To smo videli i juče. Dakle, kosovske vlasti su unilateralno formirale vojsku suprotno svojim pravilima i ustavu. To je pre svega kompenzacija za nedostatak napretka na unutrašnjoj političkoj sceni na Kosovu. Dakle, glavne stvari koje je trebalo da se dese ove godine na Kosovo, to je dobijanje vizne liberalizacije, pošto su ispunili uslove kojim je Evropska unija postavila u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, nisu dobili kao nagradu, tako da njihovi građani nemaju ista prava kao ostali stanovnici ovog regiona i nisu uspjeli da uđu u Interpol. I onda je ovo na neki način kompenzacija koju kosovski albanski lideri pokušavaju simbolički da grade državu kad ne mogu ništa drugo, kad im ekonomija ne napreduje. To je loš potez jer se dižu tenzije, ali mislim da na obe strane vidimo da su puno usta mira i dobrih namera, a paralelno se zvecka oružjem. To svakako nije način da se reše problemi i čini se da idemo ka tom trendu da se dodatno eskalira situacija pre nego što se potencijalno dođe do tog sporazuma o sveobuhvatnom normalizaciji odnosa. Vratit ćemo se razgovoru u studiju, ali ćemo sada uključiti Florijana Bibera, profesora studija Jugoistočne Evrope na Univerzitetu u Gracu. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Novi dan i za N1. Vi ste izjavili da ne očekujete dogovor Beograda i Prištine u 2019. i da ne treba na silu pokušavati naći neko rešenje koje bi, kako ste vi rekli, bilo mrtvo slovo na papiru. Kako ocenjujete dosadašnji tog dijaloga? Pa ja mislim da dijalog do sada ne daje neki dobre signale u smislu optimističkog kraja tog procesa. Prvo, ostane jako malo vreme, zato što ako dijalog će se završiti pod ingerencijom Federica Mogherini, to u principu ostane još samo nekoliko mjeseci da se završi. Kad gledamo sadržaj dijaloga, naravno, sa vanjske strane ne može se vidjeti u detalju, ali ne dobijemo poruku da taj dijalog ide na dobrom pravcu. Naprotiv, mi smo više vidjeli te razne signale koje ide više prema eskalaciju i sa srpske i sa kosovske strane. I također cijela taj govor o razgraničenju, promjene granica je uglavnom jedan jako negativan korak u tom dijalogu, zato što to je vodio daleko od te suštinske pitanje koje se mora rešiti. Znači, sveukupno to ne izgleda kao da bi se završili taj dijalog. I također, što je jako bitno, nije poželjno da se dostigne do nekog dogovora koji nije konačni dogovor, nego samo još jedan od tih niz međudogovora kao briselski sporazum i neki drugi dogovora koje smo imali. To neće rešavati te bitne probleme, znači omogućavati i Srbiji i Kosovo da postane član Evropske unije jednog dana, da imaju mirne, dobre odnose među njima i bez toga neka vrsta dogovora će biti isto kao prethodni, samo jedna tačka na dugom putu, ali možda beznačajno. Profesore, kakve su vaše prognoze? Kakva je godina pred nama kada je reč o kosovskom pitanju? Da li bi neke ključne stvari mogle da se dogode u sljedećoj godini, 2019. Ja sumnjam da će se nešto dogoditi u smislu rešavanja problema, pogotovo zato što taj prostor je jako ograničen i također ne vidim političke volje sa oba dve strane da se rešava taj nesporazum ili te odnose, zato što u principu svako želi da priča o tome, ali ne dobijemo signala da postoji stvarno politička volja. Politička volja podrazumeva također razumevanje za drugo strane, prihvaćenje ozbiljnost zahteva druge strane. Sve to ne vidimo. Kad vidimo predsjednika koji govori da se međusobno mrze, ali da će sarađivati ako mora, to nije poruka pripreme za neko
neki dogovor, zato što mora da se promene i društveni, politički odnos prema Albancima u Srbiji i suprotno prema Srbima u Srbiji sa strane Kosova. Znači, sve te poruke nemamo, zbog toga sumnjam da će stići do nekog rešenja sledeće godine. Ja se više plašim od eskalacije. Znači, mi smo imali dosta ti incidenata koji su do neke mere izgledaju uvek inscenirani sa strane Kosova, sa strane Srbije, koji su uglavnom poruku za svoje glasačko telo i onda moramo također da vidimo da na Kosovo je politička scena duboko podeljena, nije sigurno da će ova vlast ostati i također predsjednik Tači daleko od popularno, znači nije jasno uopšte da on će imati snagu da sprovodi neki sporazum koji zaključi sa predsjednikom Vučićem. Kako vidite odnos Evropske unije i Sjedinjenih američkih država prema usvajanju zakona o bezbednosnim snagama Kosova, odnosno o transformaciji bezbednosnih snaga u vojsku Kosova? Ba, dobili smo različite stavove, uglavnom su najvećim dio zvaničice iz Evropske unije, iz NATO-a, nisu podržavali taj potez, ali ja bih tome ne bi dao previše težinu, zato što jeste deo te strategije eskalacije sa ove dve strane. Nisam vidio jasan signal sa Zapada, ali također, kao Sonja je rekla, imamo taj problem da Kosovo nije dobio vizu liberalizaciju, iako to zaslužio. Znači i sa zapadne strane, pogotovo sa strane Evropske unije, ne dobijemo tu podršku, neka normalizacija, deeskalacija koja omogućava vlastima i pogotovo u Kosovo da ne ide na tom pravcu. Ali ja ne bi ocenio da ta transformacija će suštinski promeniti bezbednosti okvir u regionu, a ipak to je do neke mere promene ime, ali nije to sad da će se napraviti neka vojska na Kosovo koja će pretiti Srbiju ili neku drugu susjednu zemlju. Zbog toga ne verujem da je to neka suštinska promjena u smislu šire slike regiona. Profesore, hvala što ste govorili za N1. Iz Graca se za Novi dan uključuje profesor Florian Biber, profesor studija jugoistočne Evrope na Univerzitetu u Gracu. A mi se vraćamo razgovoru u studiju. Naša gošća Sonja Stojanović-Gajić, direktorka Beogradskog centra za bezbednosnu politiku. Hajde da pogledamo malo trenutak u kome se sve ovo dešava. Možete da nam date malo analizu? Šta je o svemu ovome rekao Jens Stoltenberg? Kakav je generalni stav NATO-a o formiranju vojske Kosova? Pa i NATO i Evropska unija su osudili što je do ovoga došlo suprotno kosovskom ustavu, dakle što nije ispoštovana norma da se ostvari dupla dvotrećina, dakle ne samo da dve trećine poslanika kosovskog parlamenta glasa, nego dve trećine predstavnika manjina, znamo da srpski predstavnici juče nisu glasali. Ono po čemu se Evropska unija i NATO razlikuju jeste da Evropska unija se ni na koji način nije angažovala oko ovih oružanih snaga, dok NATO u prethodnom periodu sarađuje na njihovoj profesionalizaciji i dakle u načelu oni nemaju ništa protiv formiranja defanzivnih oružanih snaga Kosova ako bi to bilo u skladu sa pravilima koje Artisari predložio i koje su deo kosovskog ustava. U sedištu kosovskih bezbednostnih snaga imate NATO savjetodavni tim u kojem sede predstavnici zemalja članica NATO-a koje bukvalno gledaju svaku proceduru ovih snaga oko zapošljavanja, promocije, nabavki, kako bi bilo u skladu sa politikama NATO i negde na neki način mentorišu i nadziru postupanje. Oni opet ne mogu da odlučuju umjesto predstavnika kosovskih političara i mislim da je to ono protiv čega su se oni pobunili, što se odstupilo od dogovorenih pravila. Sada to formiranje vojske Kosova nije nešto što bi trebalo da nas iznenadi, zato što je to bio plan Prištine o kome su prištinski zvaničnici otvoreno govorili. Dakle, nema mesta nekom iznenađenju sada. I evo sada taj plan počinje da se sprovodi u delo. Mislite li da će imati bitniji uticaj na dijalog?
Pa i ovo dešavanje i neprihvatanje Kosovo, Interpol i vizna liberalizacija, sve su to dešavanja koje imaju uticaj na dijalog, jer mi sada ne vidimo razgovor, vidimo samo eskalaciju, jednostrane postupke koje su suprotni interesu druge strane i nemamo razgovor, nego dovođenje u jedno stanje vanredne opasnosti, gotovo predratno, da kažem, stanje, bar što se tiče mentalno svesti. Mi svaki dan vidimo da će početi rat, haos na naslovnicama naših medija i sad je samo pitanje da li će takvo okruženje voditi tome da se obrazloži da zbog ovih tenzija moramo da prihvatimo nešto što nam je do sad bilo neprihvatljivo, kao što je, na primjer, razmena teritorije ili razgraničenje, ili će i Hašim Tači i Aleksandar Vučić ovde reći situacija je vanredna, treba nam ponovo podrška naroda, idemo na izbore, pa ćemo se opet baviti nekom preraspodelom snaga unutar i jedne i druge zajednice. Što je rečeno na konferenciji? Da li je potrebno veće angažovanje Evropske unije na ovom problemu? Pa veće angažovanje Evropske unije u regionu je definitivno potrebno, ali nije realno očekivati sledeće godine, jer kao što sam rekla na početku, oni će se baviti više sobom. Bilo bi dobro da ne nanesu štetu u smislu da zatvore oči pred realnim problemima građana samo zbog jednog pitanja, na primjer zbog dijaloga. Mislim da je važno veće angažovanje ključnih zemalja članica, jer one mogu da deluju. Na primjer, Nemačka, Francuska je sada okupljena sobom, mogu da jasnije prenesu poruku političkim liderima šta je nedozvoljivo, šta ne može da se desi. I druga stvar, važno je da otvore prostor, recimo kroz ovu podršku u Makedoniji, da vidimo da je moguće baviti se problemima do kojih je građanima stalo, a to je da prema njima institucije fair postupaju. E sad, kad smo kod toga, hajde da prokomentarišemo i te druge oblasti koje su takođe bile na agendi foruma. Kakve tu trendove možemo da očekujemo i kakva nam je budućnost, na primjer, kada je reč o vladavini prava, o medijskim slobodama, demokratiji? Pa slični su trendovi u regionu. Dakle, imamo vladavinu zakona, ali ne vladavinu prava. Zakonima se reguliše smanjenje zapravo demokratije, smanjenje demokratske kontrole u različitim oblastima. Evo, kod nas konkretno sada predloženi zakon o slobodnom pristupu informacijama izuzima najveća preduzeća u javnom vlasništvu, takozvano društvo kapitala, od nadzora građana, udruženja građana i medija, tako što će ta društvo kapitala, Srbija šuma, Srbija vode, biti izuzeta od slobodnog pristupa informacijama. To je jedan perfidan način da se urušava demokratija. Međutim, ono što je dobar potez je da vidimo svuda i u Srbiji i u regionu da ljudi dižu glas. I to na lokalu vezano za svoje lokalne probleme, pa brane brane komšiluk, izlaze na ulicu zato što ne mogu da vide na medijima ono što bi trebalo da vide. Ili ova situacija od pre 3 dana, zaista strašna napada na novinara Milana Jovanovića, ali gde smo pokazali solidarnost i da je rok od 3 dana veliki broj ljudi uplatio deo svog novca da podrži tu osobu i da kaže da je bitno da i u Grockoj građani imaju pravo da saznaju šta se zaista dešava. Dakle, to su trendovi koji će se nastaviti sledeće godine. Ono što je važno je da će sledeće godine biti godine izbora u regionu. Imamo izbore u Makedoniji za predsednika, u Grčkoj, što može uticati na mirovni sporazum, u Albaniji lokalne izbore i najverovatnije izbore kod nas i na Kosovo. E sad, zabrinjavajuće je to što je negde zaključak da ne da li će doći do pogoršanja stanja demokratije, nego koliko će to pogoršanje biti. Da. Pa šta kažu učesnici? Pa to je nešto o čemu smo razgovarali. Da li će se nastaviti ovo postepeno urušavanje institucija, zarobljavanje raznih javnih resursa ili ćemo imati naglo represivnije ponašanje različitih elita. To zavisi od toga šta procene oni koji su na vlasti svuda u regionu, šta im se više isplati, koliko mogu da rade loše stvari pod izgovorom, recimo, ovog zastrašivanja od konflikta i koliko zapravo ljudi pokaže da pristaje ili ne pristaje na to. Kažem, meni je optimistično to što smo čuli i da u većem delu Srbije ove godine su ljudi dizali glas i to ne oko nekih stranačkih pitanja, već oko lokalnih pitanja. Dakle, ipak zavisi od nas koliko brzo ćemo dati ili ne dati neka stečena prava.
Pored Kosova i odnosa Beograda i Prištine, šta su još u bezbednostnom smislu izazovi na Zapadnom Balkanu? Mislim da su bezbednostni izazovi na Zapadnom Balkanu pre svega tiču lične bezbednosti. Evo, vi ste danas počeli vesti sa ubistvom dva mladića, dakle, u Beogradu. Dakle, to je porast kriminala na ulicama velikih gradova. Saradnja tih kriminalaca u regionu, organizovanog kriminala i činjenica da se ponovo pojavljuju neke nedržavne grupe koje se mešaju u političke procese. Evo ovaj napad na Milana Jovanovića, novinara, neka dvojica mladih momaka su napale na novinara koji je pisao o korupciji na lokalu. Sve više vidimo, za razliku od recimo 90-ih, da nije to policija koja bije neke koji su kritičari, već su to napadi ulazima, batinaši i tako dalje. Imate nedavno i napad na Borka Stefanovića, jednog od lidera opozicije u Srbiji. I pove njegov napadači se povezuju upravo s organizovanim kriminalnim grupama. Tako da, ali to su, i sa političkim strukturama. Da. Dakle, to su, rekla bih, pre svega najvažniji bezbednostni problemi u regionu. Hvala vam što ste govorili o ovoj temi, o centralnoj temi Novog dana. Hvala na pozivu. Ostanite uz Novi dan, brzo se vraćamo, slede vesti.